retrogradno sve debelo osmotrila i onako što se kaže pod lupom. I možda je blaga reč da sam fascinirana. Zaista jedan pre svega lik koji ne pripada nesakidašnji. Vrlo jedna ozbiljna osoba koja prosto habitus govori, izraz lica, slika više nego neki put 1000 reči. Dubinski jedan pogled misaone osobe koja ne flirtuje sa nekim, da kažem, trivialnim strastima i mislim da je ovakva jedna urbana faca, ovo je ultra urbana faca, nesakidašnja, sa posebnim crtama lica, ozbiljnim pogledom, misaonim, umetničkim i dojmom i predstavkom, nešto za čim smo vapili godinama. Prosto sam iznenađena da su takvoj osobi dali šansu kada se uzme i onaj spoj tog dizajnerskog izraza, kada je čovjek posmatra, pomislio bi da smo upravo ušli na Akademiju primenjenih umetnosti, onda vidimo da je zaista zaokruženo celinom.